I dalje govorimo o slučaju NIN. Naš gost je Zoran Ivošević, sudija Vrhovnog suda Srbije u penziji. Gospodine Ivoševiću, dobar dan i dobrodošli. Za početak, da li je brzina kojom je rešen ovaj sudski spor, dakle za manje od pola godine i posle samo jednog održanog ročišta, tipična za srpsko sudstvo? Ja rekao bih da je atipično. Zašto? Zato što su sudovi dosta spori. Ali ima još jedan veći problem. Po Ustavu sudovi su nezavisni i samostalni državni organi. Dobro. A u politički osjetljivim predmetima oni nisu baš takvi, nego su, rekao bih, kao u vreme Broza zauzdani. Samo u vreme Broza uzde je držala komunistička partija ili Savez komunista, a sada to što je radila partija preuzima izvršna vlast. Dobro. Na čelu izvršne vlasti je vlada. Gospodin koga ste pomenuli je član te vlade. I on se našao pogođenim u jednom novinskom tekstu koji je bio vrlo korektan. Vi ste novinar i vi znate da novinari s pravom upotrebljavaju metafore, stilske figure i tako dalje. Glavni, kako ste ono rekli, glavni? Glavni fantom. Fantom. Ja to sasvim drugačije razumem. Naznačeno da je zato što u priči o Sava Mali postoji jedan vrlo značajan detalj. Neko je okrenuo telefon dok su oni još bili tamo i dok su mogli biti zatečeni na lice mesta, a onda je neka gospođa iz policije digla slušalicu i bila je zbunjena. Rekla je da sačekaju koji trenutak. Onda je rekla, javili su iz vrha policije da policija neće da interveniše. I to moram da priznam, je skoro značajnije za mene nego samo rušenje. Jer policija po zakonu je dužna da obezbeđuje bezbednost i imovine i ličnosti ljudi. Što je bio i ključni razlog za proteste u Beogradu. Oni nisu izašli na mesta. A ko bi mogao biti odgovoran za to? Direktor policije, do duše tada je bio u VD stanju, a posle toga naravno i predsednik, ne predsednik, nego ministar za unutrašnje poslove. Ako on ne zna o čemu se radi, onda ja mislim da on loše radi. Jer on bi morao da zna ko je to u policiji rekao da policija ne izlazi na lice mesta. Jer da je izašla, mi bi sada znali ko je to uradio, a mi sada ne znamo. Ali stvari su takve da je gotovo izvesno da se zna ko je to uradio. Jer je ministar vrlo brzo posle toga rekao da je on saznao kako je to vrh beogradske policije, ne policije, vrh beogradske vlasti uradio. Moram da priznam da beogradska vlast kao lokalna samouprava nema nikakve veze u odnosu na policiju. Ne može ona da izdaje naloge, ali može da bude poluga u sprovođenju naloga onih koji su to mogli da urede. Gospodine Ivoševiću, sa dugogodišnjim iskustvom, da se vratimo na konkretan slučaj NIN-a, da li ste bili iznenađeni brzinom kojom je doneta presuda? Jesu, veoma. I kakva je to poruka građanima Srbije? To se dogodilo posle Savamale. Dobro. A koliko ja znam, podneta je neka krivična prijava protiv NN izvršioca. I mi još uvek ne znamo ko je izvršilac. A ne bih rekao da oni koji bi to morali znati ne znaju. Ali javnost ne zna. A ovdje su bili vrlo efikasni. Ovo je civilni predmet. Ono prvo je krivični predmet. U krivičnim predmetima ima mnogo više prostora za efikasno suđenje nego u parničnim predmetima. Parnični predmeti su zatrpali sud i sud je neažuran pre svega zbog tih parničnih predmeta. Ovaj parnični predmet je završen vrlo brzo, samo nije to kraj. Spomenuli ste... To je samo prvostepeni odluk. Spomenuli ste velike... žalbu, vidjet ćemo kako će suditi drugostepeni sud. Ovo je odluka bez dejstva. Pravosnažna odluka deluje, a pravosnažnu odluku još nemamo. Ja ne mogu da verujem da će drugostepeni sud preći vrlo lako i veselo preko ove situacije. Malo čas ste spomenuli da se sudovi, da parafraziram, dave u parničnim postupcima. Da li je to razlog što se pred Evropskim sudom za ljudska prava upravo na temu dugih suđenja nalazi toliko pritužbi? Pa to prosto smo jedan od lidera takozvanih po tom negativu. O čemu sam ja govorio. Skoro do najviše predmeta iz Srbije ima procentualno pred tim sudom. Nekad je u vrhu bila Bugarska, pa Italija, pa jedno vreme i Turska. Evo sad smo mi na neslavnom prvom mjestu zbog toga.
jer naši sudovi zaista nisu osposobljeni da sude efikasno i da sude brzo. A to je pre svega zbog tih parničnih predmeta. I sad, generalno, kako rešiti taj problem sporosti sudstva? Imamo zakon koji je prošle godine, pre 1. januara 2016. stupio na snagu, da suđenja moraju biti vođena u nekom razumnom roku, no znamo svi, imamo niz slučajeva koji parničnih postupaka koji traju po 8, 10 pa i više godina, da spomenemo samo neke slučaj Dubljanska ulica gde je došlo do urušavanja zgrada greškom investitora, tužen je grad, no taj proces traje već 8 godina. No, kada su političari u igri, onda je neka druga priča. Lako rešiti. Može se rešiti udruženim snagama zakonodavca, sudova i izvršne vlasti. Zakoni neki su već promenjeni. Zakon o parničnom postupku je promenjen. Zakon o krivičnom postupku je promenjen. Zakon o izvršnom postupku je promenjen. Jedan veliki broj predmeta izvršnih će biti smanjen jer je prošao rok u kome su tražioci izvršenja trebali da se opredele da li da im sude ovi novi privatni izvršioci ili sud i jedan broj predmeta će biti ažuriran. S druge strane, sud se mora reorganizovati tako da on efikasno radi. Znači, sud nije sudska zgrada. Kad nema ljudi, kad nema sudija, ta zgrada je arhitektonski objekat. A kad uđu ljudi u sud, onda je to sud. Ja bih rekao da imao jako mnogo problema i sa kvalitetom sudija. Jer mi smo imali upropašćenu reizbornost u vezi sa... Sa preimenovanjem. U vezi sa biranjem novih sudija posle Ustava. Ustavni sud je vratio sve sudije. I one koji zaslužuju i one koji ne zaslužuju. Nije se u to upuštao jer to nije njegov posao. Ali su greške u toj proceduri bili nesnosne i nepodnošljivo nepravedne i onda je sud vratio sve. A umjesto da sud sad pogleda malo sebe, pa da se oslobodi oni koji ne zaslužuju da budu sudije, ni po znanju, ni po stručnosti, ni po osposobljenosti, onda, naravno, i to mora da bude rešeno. Evo, i za sam kraj još jedno pitanje i da se vratimo na početnu priču o slučaju Nina. Da li je ovaj slučaj i prvostepena presuda, koja još nije pravosnažna, ako sam vas dobro razumela, da li je to znak da smo pred pravdom, ima neki koji su jednaki kada je reč o političarima? Da li je to prosto nešto što je trajno stanje koje se ne da promeniti? Zato što je sudstvo odavno inficirano politikom. I u tim osetljivim političkim predmetima sudovi nisu dostojni svoje uloge. Oni nisu ni nezavisni, ni samostalni, nego osluškuju šapate dnevne politike. Ne mora to nekad da bude direktan nalog, ali osjećaju ljudi šta godi političarima. Kad kažem ljudi, mislim na one sudije koji ne bi trebalo da budu sudije. A nažalost u tim predmetima upravo oni obavljaju funkciju, jer to je sad posao onih koji to mogu da nameste. U sudovima su to predsjednici sudova, u javnom tužilaštvu su to javni tužioci. I sve dok je tako, mi ćemo imati taj problem. A šapat Brisela, da li će neko čuti, da li će on imati možda u tom smislu neku težinu? Pa naravno, valjda će i njihove odluke koje rastu uticati na razum ljudi od kojih zavisi promjena stanja, pa ćemo onda možda dobiti neki rezultat. Puno vam hvala, gospodine Ivoševiću, na vremenu izdvojenom za Al Jazeeru. Naš gost je bio Zoran Ivošević, sudija Vrhovnog suda Srbije u penziji.